Luna ispoštovala Jelenu pa zaigrala sa njom, nove najbolje drugarice. Za drugarke su tražile da čuju novu pesmu Teodore Džehverović. Gasolina je digla sve na noge, a zatim su za drugari želeli da čuju i pesmu Tresi, tresi. Čim se začula pesma, Jelena je pozvala Lunu Đogani da zaigra sa zadrugarkama. Luna, koja je ceo rođendan presedala u ćošku, odlučila je da ispoštuje Pešićevu, pa je zaigrala sa njom. Da li će uskoro ove dve takmičarke postati drugarice, ostaje da vidimo. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja, kako biste uvek bili u toku.